Dobar dan. Dobar dan. Kako si? Dobro sam sad. Prije svega, zamola bih te da me gledaš kao drugaricu i da mi kažeš šta se stvarno dogodilo. Ja mogu da ti pomognem samo ako mi kažeš kako sada osjećaš i šta sada trenutno razmišljaš. Hajde, sad mi lijepo ispričaj šta se desilo. U redu. Bila sam druga smjena i kada je završio zadnji čas, našla sam se sa drugarcom. Joj, mi sad imali test semije. Kaka je bio dobro 3 da dobijem? Koja je grupa bila? B. Joj, ja sam bila A, a svi kažu da je B bila lakša. Ma nijedno nije bila lagana. E, moram ti pokazati šta mi je poslo, a sutra ću moram ići. Ajde, vidimo se. Koliko si danas zaradila? Samo to! Gdje su pare? Alo, govori gdje su pare, daj. Ma u džepove ih stavila, 100%. Vadi pare na sunce, ajde. Ajde, mada, ovaj pare! Ajde, mada, ovaj pare! Ajde, pare! Stante. Treba nas snima. Šta snima? Šta snima? Šta smo sad? Ne znam, hajde svi se nešto potjeli večeras. Hajde, dobro, hajmo. Stigla sam! E, mami, odoh ja u školu. Hajde, sretno da jeste. Hvala ti. Ćao, Raja! Ćao, Saro, pa opet kasniš. Opet nisi došla na dramsku. Jo, ja zaboravila. A za matematiku je se pripremila? Jesam, ali nisam znala u ratu onaj peti što je poslala za vježbu. Ma hajde, ne brini, znam ja, objasnit ću ti poslije odmora. E, mi moramo do prodavnice samo da kupimo sok. Hajte vi, ja ću ostati ovdje. Saro! Šta ima? Ma ništa, šta ima kod vas? Nego onaj, što si nas snimala juče? Nisam, samo sam stajala tamo. A što laže? Pa znamo, sve smo vidjeli, sve snimamo, znamo. Ajde, jesam. Šta će biti? Opisat ću šta je snimak, ali odmah. Neću, sam se kriv za ono što ste radili. Trebate biti kažnjen. Lijepo ti kažem, dobit ćeš snimak. Neću, još ću ga pokazat svima. Šta vi hoćete ovdje? Srat, mora sam što sar reći. A šta ti imaš sar govori? A šta tebe boli i briga? Ajde, ajde razguli. Hajde. Gde Saro, šta si ti ovo govorila? Ma ništa, neke njihove gluposti, ono njihovo. I šta si sinoć dogovorila s Emrom? Zar ti nisam rekla? Evo. Pa, Emir i Emil su danas sačekali Saru na odmoru i rekli je da obriše snimak, ali ona je rekla da neće i da će ga pokazati svima. Šta ba? Pa ne su nama roditelji zato i sada? Pa znam, zato je Vedat predložio da je danas poslije škole i sačekamo i da je pokažemo šta će se desiti ako ne obriše snimak. Thank you.
Jedino što se sjećam je da me neko udario po ramenu i odjednom smo svi opkolili i krenuli udarat. I poslije toga se više ničeg ne sjeća. Saro! Saro! Sada izbrisan. Saro, stigla si, kako je bilo u školi? Lijepo je bilo, sam se nešto malo umorna. Jesi okej? Okay? Ja sam sve okej. Okay. Joj, mama, ja ne znam, ja danas stvarno ne mogu u školu. Tako me glava boli, sva sam nikakva nekakva. Pa šta ti je, vruća? Boga mi jesi, hajde, leze još čaj napraviti. Može, ali puno. Ništa. Dobar dan, tete Lila. Nazvala sam vas da vam kažem šta se jučer desilo sa Ari poslije školi. Sara, gdje je pedagog? Pravo. Ajmo. I onda sam došla kod vas. Dobar dan. Vidite šta sam mita. Sam sam došao da se izvinim Sari za sve što smo ju radili. U redu. Sara je sve riješeno. Nadam se da se ovo više nikad neće ponoviti.